Šta Miroljub ima toliko protiv odlaska na zapad? I tamo ima naših ljudi koji su uspeli pokrenuti nekakav privatan biznis i odlično zarađuju. Ako hoće, mogu se vratiti i ovamo pokrenuti biznis. A to da je tamo Sodom i Gomor, šta je tu je? Nije ni Beograd, ni malo Morav. Reci ti meni, prijatelju, od tih ljudi naših što su otišli tamo, koliko njih je sačuvalo svoju decu? U kom smislu? Da deca nisu Evropljani, ovo, ono, polupanci, narkomani. A i ti meni reci jednog čoveka koji je otišao na zapad, da ima kuću, da ima domaćinstvo, gde živi on, sinovi, snaje, unuci. Ajde vidimo, je li ima to? A, tako nema, sigurno. Mislim, to se gubi i u Srbiji, toga ima sve manje i manje. Znači, ceo zapad je dizajniran. Da ti možeš da zaradiš pare, ali da ti uzme dušu. Svrha zarađivanja para je da bude u funkciji stvaranja jake porodice i dobrih ljudi. Sva ta deca naših ljudi na zapadu idu u njihove škole, te goveđe, postaju Nemci, Austrijanci, Amerikanci, razumeš? Ima tu izuzetaka, ali generalno, to je crna pogibija. Ali tamo gde se okupe, kad ima neka fudbalska utakmica. Kad dođu Srbi tamo. Kad dođu fudbaleri, košarkaši, da dođu oni, onda su oni veliki Srbi. Eto, to ti je njihovo srpstvo. I imaju tamo restorane, imaju srpski restorani, gde se okupljaju, da jedu. Da klub, ne, klub, pa tu da dođu malo tu da se zabavljaju, ovo ono, tu da se malo zabavljaju, ali da neko ulaže u porodicu, koliko ima tih naših ljudi tamo da mu žena ne radi. I da brine o deci, i da ima puno dece, i da decu vaspitava kod kuće, i da deca nisu Nemci, Austrijanci i tako dalje. Šta ti vredi, prijatelju, što kaže Isus, džabe čoveku da ceo svet zadobije kad duši svoju naudi. Šta ti vredi pare kad nemaš porodicu? Kad decu ne viđaš? Razumeš? Sutra ti se ćerka uda za nekog Švajnštajgera. Razumeš? Razumeš? I ti dođe ti, razumeš, zet. Razumeš, priča danski, priča nemački, priča. A možda je on dobar čovek. Pa dobro, ako je dobar čovek. Nek ti je sa sreća, brate. Razumeš? To ti je... Ko ode na zapad, kukala mu majka. Ko se vrati normalan sa zapada? Teško. Teško. Ja take ne znam.